Do sada smo to u dve vremenske tačke objavljivali u 8 i 18 časova, imajući u vidu da većina ljudi ne može da se kreće u periodu od 17 do 5 časova. Tu dinamiku izveštavanja ćemo da promenimo. Znači, večeras će da bude izveštaj od 18 časova. Kao što vidite, mi sada nismo imali nikakve dodatne informacije da vam damo u odnosu na 8 časova, zato što se tako i podela testiranja, imajući u vidu prethodnu dinamiku rada. Međutim, od sutra izveštavat ćemo jedan put dnevno na konferenciji za štampu od 15 časova, gde ćete dobijati sve informacije. Znači, nije se promenila epidemiološka situacija, nije se ništa promenilo, osim toga što sada hoćemo da budemo prosto efikasniji i operativniji, i onda će se nalaz koji će da bude od 15 časova obuhvatit će sve one rezultate, sva testiranja koje su bila od 15 časova prethodnog dana do 15 časova tog tekućeg dana. Tako da se od sutra viđamo svaki dan na ovom mestu od 15 časova.